Ona je ovde našla potpuno ispunjenje. Na zemljanim, teško pristupačnim, neretko i neprohodnim putevima dobro se snalazi. Svi bi da žive ovde, ali kad treba da preseku tu odluku, da donesu odluku da iz civilizacije dođu, uvek nađu neki razlog. Ja razloge sam svoje poništila i došla ovde i ovde ću i ostati.